Sa nama je Sanja Maletić. Sanja, prvo ime skandala da ti čestitam što si postala majka. Ovako, mislim, pred kamerom nismo čestitali kad je trebalo sve, ali i ovako javno što se kaže. Da znaš da prva poruka koju sam videla u telefonu kad sam se probudila iz anestezije je bila tvoja poruka. E pa baš mi je drago i baš mi je milo i drago mi je da ti se želja ispunila. Jeste. Ti znaš koliko smo dugo se borili i koliko sam čekala i znaš tu neku priču moju privatnu i Bogu hvala, dočekali smo, sve je lijepo sada. A kako si inače? Dobro sam, mislim da nisam nikad bolje bila. Konačno je u mojoj kući, u mojoj glavi, u mojoj porodici jedan krug lep i zatvoren. To je ono kada radiš, pa onda više ne znaš šta ćeš od sebe, pa onda zaradiš, pa ne znaš ni tad šta ćeš više od sebe, pa stekneš, pa ne znaš ni tad posle više šta ćeš od sebe i jednostavno nestane ti motivacije. Ali ti nisi bila škrtica, ti si davala i više nego što si imala si podavala, što se kaže. A dobro, uvijek je bilo tu kome zapne, ajde malo tu i tamo, ispomagali smo se što kažu, ali sve što može novcem da se kupi i da se plati ne košta puno. Je li bilo ljudi koji su tebi pomagali, koji su bili tu za tebe? Emotivno je bilo dosta ljudi uz mene, dosta mojih kolega je bilo uz mene, dosta tvojih kolega je bilo uz mene. Postoje ljudi iz ovog našeg zajedničkog posla i tvog i mog koji su znali, ali jednostavno su ćutali jer je to bila moja želja da u nekom svom miru iznesem trudnoću, da ne moram da odgovaram na pitanja i na podpitanja, da ne moram da gledam kad mi zvoni telefon, pošto kažem gledam zato što je meni telefon uvek samo na svetlu, da ne moram da buljim u telefon ko će da me pozove, da li postoje ljudi kojima jednostavno ne možeš da se ne javiš i to je tako. A onda bolje da ne znaju nego da se javljam pa da lažindram, te sam ovde, te sam onda ili nisam. Ovako je bolje da je to prošlo tako kako jeste, barem nisam morala da lažem ljude. A koliko ti značila podrška kolega? Mnogo, to su sve ozbiljni ljudi, moja generacija, ljudi ostvareni u svakom mogućem smislu i ljudi koji imaju svoju decu, znaju šta to znači, šta znači ta želja i ta borba, znaju šta je to u stvari, šta je roditeljstvo i dali su mi stvarno veliki vetar u leđa i tvoje kolege, znači dosta tvojih kolega je znalo, ali svima sam neizmjerno zahvalna što su poštovali moju želju da se to ne sazna prevremeno. Kako je, znači tvoja borba je trajala godinama, mislim preko 8 godina, 7-8 godina. Kako je saznanje da si trudna? Kako si dočekala tu vest? Znaš kako, to ti je ono kad si mnogo srećan i mnogo uplašen. To su ta dva osjećanja koja se prepliču unutra u organizmu, u telu, u glavi. Sve je divno, a u suštini si pun straha jer ne znaš šta je sutra, ne znaš šta je preko sutra. Treba izdržati do prve bete, pa od prve bete do druge bete, pa od druge do treće. Da li raste, koliko raste, to normalna žena ne može da usni san, da spava. Ti si u večito nekom strahu, onda sebi govoriš čekaj, nemoj toliko da te strah, pokvarit ćeš nešto. I onda se boriš tako, tokom tog dana kad iščekuješ sledeću betu, onda imaš borbu, sam sebe negdje, što kažu onaj stari izraz, kuražiš, daješ sebi podršku da budeš smiren i normalan, a nemoguće je ostati smiren. I onda je sve, cijelu trudnoću to tako ide. Žene to znaju najbolje, pogotovo koje su se ovako dugo borile kao ja. Svaki dan je strepnja. Znaš ono kad sanjaš da... Upotrebit ću jedan izraz koji je možda malo težak, ali samo da se ta krv ne pojavi negde tamo gde ne treba da se pojavi, znaš. I kažem ti, cela trudnoća je strepnja, koliko ti je lepo, toliko si u strahu. Jel se sećaš gde si bila kad si saznala? Kako si saznala? Si saznala u kućnim uslovima Patakara? U kućnim uslovima sam saznala i skoro sam isto nekome pričala, ne mogu ja sam nemirnog duha i ja sam radoznala žena i ja nisam mogla da čekam prvu betu, nego sam svojevoljno uradila test, što nije preporučljivo, naravno, jer test može da pokaže negativno i da onda izgubiš se totalno u svemu tome i naravno odradim test i on ima samo jednu liniju, što znači da je negativan. I onda šta sad i onda kao izađem u dnevnu sobu pa kako da kažem, da saopštim, onda kažem sebi da neću još da govorim dok ne uradim betu, da možda sebi dam vremena da sažvaćem tu informaciju, možda i sama nekako da je prođem negde.
I znam da me muž pitao, jesi dobro? Kažem, dobro sam, pa se nešto desilo, imaš onaj tvoj pogled, kad se nešto desi. Ja kažem, ne, se sve u redu, nije se ništa desilo i vratim se u kupatilo da pokupim tu kutiju i sve to. I onda pogledam još jedan put u test i vidim drugu liniju, Bože dragi, kad mi ni srce iskočilo napolje, to je tolika radost. I onda, ne znam, nisam ništa ni rekla, samo sam to iznela i pokazala. I tek tad sam onda upala u neki strah. Ali dobro, Bogu hvala. Prošla sam sve ono kroz što prolaze milioni žena i žene znaju šta je to i koja je to muka. Jesi pomišljala nekada da odustaneš? Ne. O Bože, to nikako ne. Bilo je teških dana, bila je ta zadnja neuspela vantelesna kad sam se polomila kroz mjesec dana, slomila, otplakala dušu, ispustila, čini mi se. I onda sam dobila pudlu od muža na poklon i automatski to je jedno maleno biće od 3 mjeseca, mrva jedna o kojoj sam trebala da brinem. I on me totalno izvukao iz tog nekog bedaka i čini mi se da je uz njega posle bilo sve lakše. Zato što smo imali jedno živo biće u kući o kome trebamo da vodimo računa i mi jako poštujemo našeg psa. On nam je stvarno mnogo pomogao. To da mi neko sada kaže, da mi je neko to ranije u stvari pričao, ja mu ne bi verovala. I doktorka, naš kućni pedijatar, je rekla da je divno što će beba da raste sa kućnim ljubimcem, da su to deca koja imaju veću empatiju od dece koja nemaju kućne ljubimce i da je to fenomenalno i eto, sve je onako na kraju lepo ispala. A šta ti je bio najveći stres tokom trudnoće? Najveći stres mi je bio da ne dobijem nešto od tih propratnih bolesti koje prate trudnice. Ja sam inače zdrava žena u suštini. Ja imam problem sa štitnom žlezdom. Kod mene je samo to i isključivo to bio problem. I samo sam se bojala da ne upadnem u kakvu situaciju, da ne doživim kakav stres, da mi proradi štitna žlezda i da izađe van kontrole onoga što kontrolišemo tabletom svako jutro. I zbog toga sam i ćutala, zbog toga sam se držala podalje i od posla. Ja ne radim 2 godine recimo uopšte. I od posla i od uopšte naroda napolju, jer bojala sam se da mi bilo šta ne izazove stres i naravno nisam smela da dobijem koronu jer bi to bilo pogubno, to bi bilo strašno. I recimo da mi je taj strah bio najveći, da mi se slučajno štitna žlezda nešto ne poremeti, a na tome sam radila tako što sam bila mirna kući, čitala sam, gledala TV. Bilo mi je baš lepo, ja sam stvarno, kad nisam razmišljala o tome da se nešto ne desi, koji svaka žena što te ima misli u glavi, onda sam u suštini uživala. Došao je dan za porođaj. Da. Kako je tvoje osjećanje? Kad su mi žene pričale ranije kao tačno znaš kad ćeš da se porodiš, vidi, ja sam se 7 dana pre porođaja probudila i samo i sebi rekla, ovo više ne ide ovako ne mogu više. I onda sam otišla dan ranije, što nije predviđeno. Obično dođu žene, ja sam se u privatnoj bolnici porodila i kao što dođeš ujutro, laganica, sve. Ne, meni je bilo bitno da ja prespavam tu noć, da sam ja tu noć sigurna, u sigurnim rukama, jer sam mislila, Bože, možda baš tu zadnju noć da nešto... Znaš, to ti puna glava budalaština, to je katastrofa jedna. Iskreno rečeno, znači puna glava budalaština. I onda mi je to tako fino prošlo, onda smo upoznala se sa osobljem, malo smo se šalili, malo pričali o svemu i svačemu. Ujutru su me lepo pripremili i pevali su mi u operacionoj sali i mlađi i s vremena na vreme, a u operacionoj sali je hladno kao u paklu. Kao sad. Znaš, kao sad otprilike, drhti mi vili se vičem, uspavajte me, gotovo sam, ne mogu više, jer ja ne mogu hladnoću da izdržim, a oni džuskaju, igraju, pevaju. Lepa atmosfera. I ti se probudiš i Vanja... I Vanja tu. Ja se probudim, a oni je nosi kod mene na grudi, ona štuca. Ona štuca, znači strašna. To je jedna mrvica, bila ovolicka. Ona je bila mala beba, rođena je sa 2700 i kao i svaka beba u porodilištu kalira, malo izašla je sa 2400. Bila je mala kao mrvica. A toliko liči na oca da je to strašno. Znači, ista je otac. To se vidjelo prvi dan kad su mi je doneli i danas dan liči na oca i bit će visočija od mene. Meni uvijek nedostajao jedan pedalj. Otac je visok, tako da će ona da bude na taju visoka. Potpuno liči na njega, ima plave oči kao i otac i visoka je i lepa je. Nije što je moja, što kažu. Ali ja sam sad ko svaka majka, lepo mi moje dete normalno. Pa dobro. Kako je on reagovao?
van sebe. I mi smo isto godište, moj muž je isto godište kao i ja. Koliko dugo ste vas dvoje zapravo zajedno? Pa preko decenije, znači preko 10 godina. Silno željena beba i od jednog i od drugog roditelja i danas je silno voljena beba i od jednog i od drugog roditelja i bukvalno delimo poslove. On nije u javnom poslu? Ne. On je čovjek, verovo ili ne, postoje ljudi koji nemaju društvene mreže i apsolutno nemaju nikakve veze sa nekim javnim poslom. Nisi ga ni eksponirala? Ne. Čovjek koji ne želi... Da, čovjek koji ne želi da čak i ne sluša vrstu muzike kojom se ja bavim, on sluša nešto sasvim drugo. Mi privatno slušamo, recimo, pa ne slušam ni ja puno narodnjake, ja volim narodnu muziku, naravno bavim se tim poslom, to je normalno, ali postoje neke stvari koje on i ja slušamo, recimo slušamo Magnifica, slušamo Kolju, Nikolu Pejakovića, koncerti na koje smo išli, to su sve otprilike, recimo Kolje i Grobovlasnici, bio jedan od najboljih koncerata na kome sam bila u životu. Sluša jednu totalno drugu vrstu muzike i zna on da nabroji 3, 4, 5 mojih pesama, ali samo da ih nabroji, a dve zna kako zvuče, a ove ostale ne verujem ni da zna. Totalno nebitno. Kako ste se upoznali vas? Znamo se ceo život. Stvarno? Ali bukvalno se znamo ceo život. Da, mislim, kad si shvatila da je to to? A to, život ti to sam donese. Ništa ti ne shvataš, sve što se dešava negde, dešava se, čini mi se, van naše moći. To su stvari koje su neobjašnjive. Jednostavno, život i to tako, Bog, Gospod odredi da to bude tako. Mnogo smo mi mali da bi mi znali zašto je ovo danas ovako ili nije. Ne znam, ja mislim da to ništa nije do nas. Nego Bogu hvala da smo mi jedna normalna, zdrava porodica, da smo skromni ljudi. Ali tebi je super, ti si baš, vidi se da si srećna. Mnogo. I sve si ostvarila. Mi se ne odvajamo, mi smo non stop skupa. Da, zato i kažem, ti si pre toga imala dugu vezu, ali... Imala sam dug brak pre toga, da. Mislim, braću već. Tako je. Znači, i bila si sa čovekom dosta dugo i on je i bio deo posla i odjednom si se, ono što kaže, povukla. Jednostavno dešava se tako, povučeš se, dođu ti neke druge stvari na prioritet, doživiš život totalno sa jedne druge strane. Ja sam i prestala da radim onoliko koliko sam radila, ja sam ozbiljno mnogo radila i ti to znaš. Ti si radila, imala je dana da si radila i po 2 i po 3. I po 2 nastupa dnevno, da, ja sam mnogo radila i možda sam negde i bila najsrećnija u poslu u jednom periodu života. Je li to bio beg od svega ovoga što danas imaš? Pa vrlo moguće. Ja to ne znam da objasnim, verovatno je to tako. Verovatno ti imaš neki podsvesni ventil koji te okreće na zupčanik, na ovu ili na onu stranu. Vidi, postoje stvari koje ne možemo da kontrolišemo. Verovatno telo ili organizam ili psiha sama te odvuče tamo gde će tebi biti dobro. Kao što recimo postoji majčino mleko koje je sastavljeno od nekih 200, recimo kažu molekula, sad ću ja da zvučim kao laik, ozbiljan laik, ali pokušat ću laički da opišem, a istražena su samo 2. I majčino mleko, to mi je pričala doktorka u porodilištu kad smo razgovarali o dojenju, o svemu. Majčino mleko se prilagođava detetu, ako dete ima kijavicu, mleko se prilagođava da mu reši kijavicu. Ako ga boli stomak, mleko se majčino prilagođava detetu da prestane stomak da ga boli. Menja se. Nije majčino mleko svaki dan isto. Tako ti je verovatno i sa našom psihom i sa nekim zupčanicima u našem organizmu gde te okreće tamo možda gde tebi bolje. Ako je to bio moj posao, onda je to tako moralo da bude. Sad je drugačije, sad radim kad hoću, gde hoću, s kim sarađujem, s kim hoću, ne moram da... Muž podržava za tvoj posao? Apsolutno, pa moj posao je moj posao i to je kao bilo koji drugi posao, kao tvoj, kao činovnice u opštini, kao bilo koji posao. Ima ljubomornih muškaraca? Ne. Postoje muškarci koji su ljubomorni, a postoje muškarci koji imaju tu jednu malu dozu ljubomore, što je sasvim normalno. To je ona mala pozitivna doza i sasvim je normalno da idem na posao koji radim već 30 godina, zašto bi da se odrekla. Kažem ti, mi smo normalni, skromni ljudi i život gledamo sa jedne totalno realne strane i tako se ponašamo, tako se ophodimo prema prijateljima, tako se nosimo kroz život, verujući smo ljudi
idemo u crkvu nedeljom. Ja sada malo manje zato što imam bebu, ali kad malo ćemo nositi, Vanja je naravno krštena i imala je prvo svoj prvi dan u crkvi, donošenje i ušla je u pravoslavlje, posle toga krštenje i sad čekam ove božićne praznike da je odnesem u crkvu i znaš kako ti je kod nas nedelja izgleda, crkva, pijaca i onda ide nedeljni ručak, otprilike tako. Znači to je jedan normalan život, normalne porodice na Balkanu i to je to. Ti si za svoj 30 godina rada puno novca zaradila, nikad nisi bila bahata. Kako si uspela? Nikad nije bilo to neko razmetanje ovako? Nisam bila željna. Ja sam dete visoko obrazovanih ljudi koji su imali lepe poslove i koji su jako lepo zarađivali. Ja jednostavno nisam željna ničega. Apsolutno mogu da sa bilo kim da sednem za sto, za sofru, da jedem ono što se nalazi na stolu. Pa kad roditelji akademski građani ti si, tako je. Znači i vaspitana si. Jednostavno te vaspitaju da budeš normalan, da budeš skroman, ne smeš da kinjiš slabije od sebe, ne smeš da budeš bahat, jer ako si bahat to ume da ti se obije o glavu. Takve stvari negde u mom mozgu nikad nisu bile prisutne, poznaješ me toliko godina, nikada nikog nisam ni vređala, ni dirala, niti ponižavala, a mogu svakome da se prilagodim, to je najmanji problem. Ali nisi ni išla da se pokazuješ, obišla svet više puta, ne znam... Ja nisam nikada slikala svoje kuće, nisam nikada slikala prostor u kome živim. Nisam neko ko voli da slika hranu za stolom, znaš, ono šta jedemo. Volim božićnu trpezu da slikam, to je nešto drugo, ili vaskršnju trpezu, ali čemu to, zašto da živimo neke budalaštine, neki život koji ne može biti realno da ti svaki dan sediš u nekom lokalu i da piješ koktel. To je nerealno i to ne može. Onda verovatno kad odu negde naslikaju svega toga, pa ono kad kući sede i zatvoreni su u nekom svom prostoru, onda plasiraju te fotografije, jer je nemoguće, samo lud čovjek može da sedi svaki dan napolju negdje. Vidi, bitno je jednostavno biti sa dve noge, ja sam bik, ja sam sa dve noge na zemlji. Ali od uvek tako? Od uvek je tako. I nikada se to neće promeniti, nikada niko na meni ne može vidjeti koliko imam, šta imam i kako imam. Uvek je konstanta, uvek se isto ponaša. 2 godine nisi radila, jesi mogla da preživiš normalno? Kako nisam, pobogu. Mi smo jedna vredna i radna porodica, kad ne radi jedno, radi drugo, tako da naravno uvek ima i ušteđevine, nismo radili za džabe ceo život, tako da kako da ne, ako živiš normalno sve se može, pa kakvi, naravno da tada nećeš, kad ne radiš, da nećeš sebi da priuštiš, ne znam, da ideš na put oko sveta, Bože, ali da imaš sasvim normalan život, to je ok. Tvoje pesme se pevaju i danas možda... Meni drhti vilica kao u operacionoj sali. Evo, znači, završavamo brzo. Sami reci ovako, bukvalno tvoje pesme danas aktuelnije možda nego u vreme. Možda nego u tom momentu. Vidi, s vremena na vreme je bio balkanski hit, to je bio bum svih bumova koji su se pojavili tada i s vremena na vreme je stvarno bila mega popularna i danas dan je. Ali mlađi čini mi se da ima veću popularnost sada nego. Znači sada veći hit nego ikad pre. Jednostavno sam birala izgleda takve pesme koje su vanvremenske. Kad počneš da radiš? Počinjem vrlo brzo. 21. imam prvi nastup i to je jedna privatna lepa proslava jedne velike firme u Beogradu i baš samo onako, znaš, kad imaš neku kao malu pozitivnu tremicu, znaš, ono, treba da sednem kući da malo u glavi poslužim pesme, znaš, po ritmovima, jer to ti je negde usađeno u glavi, ono, kad radiš svaki dan ili kad si u kontinuitetu, ti to imaš non stop tu negde, ti se mota po glavi. Ja sam sad totalno izletela iz svega toga. Ajde, vratit će se to vrlo brzo. Neka nova pesma? Biće, danas sam dobila neki demo snimak, biće nova pesma, biće, u stvari moguće da će biti 2 nove pesme. Opa, super. I radit ću novi aranžman za pesmu Bezobrazna. Tada je u to vreme Abadić radio aranžman i to je za to vreme bilo okej, ali ta pesma od mlađeg nije mogla da dođe na red, jednostavno. Ti znaš kako krene, u tom se poslu dugo, kreneš da prezentuješ album
I onda, čim se prva pesma izdvoji, ti udaraš samo na nju, ostale ostanu negde u zapečku i radit ćemo jedan lep novi aranžman za pesmu Bezobrazna, mislim da zaslužuje, lepa je pesma. Biće možda još nešto što ću da uradim u akustici, nešto što mi se mnogo dopadalo i ranije, pesma je moja i tekst i melodija, pa ćemo to da stavimo u akustiku i ima nešto novo, dešavat će se. I vidjet ćemo te češće. Tako, sad ćemo da se viđemo češće. To mi je drago. Hvala ti puno onda, ljubim da ne puno. ispričamo sve sad. Tako je, ljubim puno. Vladi, ćao. Svako dobro.